Pa se sat vremena. Pa evo sad smo baš izbrojili tu, evo sedimo, pijemo pić. Aha, sat vremena. Pa što smo na toku jesu. A sat vremena, aha. A meni u glavi treba da bude jebote, može stim gazdom svojih sat vremena što izeli s nekim nešto tamo. Otkud ja mogu da znam tamo nešto? Ok, raskidamo. Ćemo tako da pričamo, da ulazimo u paranoje. Ne. Roba i poverenje. Znaš da smo, da ćemo biti prepoznatljivi. Znaš da će neko jedva da dočeka da bude sa onom tebi da javi ili da bude s tobom meni da javi. Vrlo prosto. Vrlo prosto. Sazna se kad ta... Pogotovo što tu uvek bude još ljudi i možda kaže... Samo neće nikog teći da bude. I možda kaže... Što sam uradila. Vrlovatno ni s tobom. U ozbiljnim vezama da, svakako s tobom neće teti. Niko. Sa mnom opet, a ja sam pokazao to ljubav neku, da jebi ga. Jeste da sam drugoj osobi pokazao, ali sam pokazao, borio se za ljubav. Tako da sa mnom mislim da hoću, da. Skuvam im, gledam ih ko malo voda na dlanu, češkam ih, mazim ih. Mogu da živaju pored mene, mogu da pružim ljubav, to sam pokazao. Tako da hteće, ali ne interesuje me to. Da, da. Ne interesuje me. Ali zato hoćeš da kažeš da sa mnom neće niko uteti da bude. U ozbiljnoj vezi, ne, može da te laže samo. Aha. Pa dobro. Što bi neko, po čemu bi neko bio u tom ozbiljnoj vezi? Pa kako sam onda imala ozbiljne veze napolju? Pa, pričamo o serijali te ljubav. Nekad te nisu znali, nego sad kad te znaju. Šta sam ja to loše pokazala? Da ništa. Ajde reci. Šta? Uh-huh. Da si neko ko... si igra s nekim ko ne nije pokazao ljubav, ko ne zna da pruži, ko je nezahvalan, ko je razmažan, ko zna da bude agresivan, nasilan, ko ovaj, ne zna da uzvrati ljubav, nije, kako kažem, ne možete shvatiti neko ozbiljno. Uh-huh. A ne zbog toga što sam uradila i... Ne, podesit će svakom ljubav. Ne možeš da biraš ti u koga ćeš da sve, ovaj, s kim ćeš da napraviš tako nešto. Kako onda ja sam se zaljubila ili... Ja znam da jesi, javiti, ja. Jel te volim, ja. Jel te ne volim, da, jel... Evo ja kažem, ti si zaljubljena, mene i voliš. A kako? Ja ako, to znam. A taj drugi o kom pričamo, pot neki tamo, to ne zna nego zna koji ovi ovde svi. Ovaj, vidiš šta radi. Ja ti o tome misliš pričam. Misliš da ljudi ne gledaju kako se ja ponašam prema tebi, nego kako se ponašam za crnim stolom i šta pričam za crnim stolom? To što se mi sad kad ništa ovde, malo te sad nisam ni vidio nebitno. Dok nije, evo, na primjer, se ovo krenuo, nisam ni gledao. To mi je tako sa strane. To je neupadljivo. Upadljivo je ono što je ovde udarno u live-u, u... Da ispred svih treba se iznese neki stav, da treba se iznese kako jeste, što jeste, da se stani iza nekog, da se bori za nekog dovodom. Nisi nikad to pokazao nikakvim reakcijama, niti... Pa ni reakcijama van sto, ali ti nisi pokazao nešto da se kidaš kad mi ne pričamo ili da se kidaš kad se posveđam. Nikad. No, ja se ne kidam ni zbog sebe, a ne zbog drugih. Pa ne treba zbog mene se kidaš, nego zbog nas. Pa... Što bi se kidala kad znam da me voliš i da ćemo biti sajedno? Da ćemo se pomiriti. Što bez veze da se kidam? Što da sam ja prelomio nekada da se ne pomiriš s njim? Pa ja znam da ne bi to uradio. Ti to možda pretpostaviš, ne možda nikada znaš. Ne, ja znam, ja sam ubeđena u to. Da je to tako. I što ja bez veze da se ja sad nerviram, da ja čupam u kosu, da idem razbijam kad znam da ćemo se sutra pomiriti. Čemu? A nisi uvek tako razmišljena? Da, jesam. Dešavalo se u par navrata kad smo se posveđali, a kad ja šetam s Marijanom i stvarno se prebacim u glavi, uh-huh, gde joj pričam o nekim stvarima normalnim. Da, jeste. Gde... Misliš da sam ja verovala to da se mi nećemo pomiriti? Ti ludač. Ali gledaj, onda si ti emotivni manipulator. Manipulišaš mojim emocijama, svesna si koliko te volim i možeš da izmanipulišaš da eto, se svađamo, da se mirimo. Ja sam osigurno svađala namjeru, nego znam kad raskinemo, mislim kad se posvađamo, da znam da ćeš da kad iskuliraš, da ćemo da se pomirimo, zato ja neću da se... Dobro, nismo se mi uvek svađali. Šta ćemo posle, na primjer, poziva nekih ili nečega? Gde, kako si mogla biti sigurna u nešto? Zato što ja sam sigurna u to da ti mene voliš. Dobro, volim te. Kako da ne budem sigurna u tvoju ljubav, što sam s tobom ako nisam sigurna? Volim te, ali mogu sam da prelomim jednostavno da zarad nekog drugog potisnem svoju ljubav prema tebi. Ne bi to uradio.
i nadalje drugačije, razumiješ? Pa dobro, ti to tako sad pričaš, mislim, pričao, ali... Ne, ja kažem što je moglo biti, kad pogledaš realno. Da nisam neko koji je pravio, taj da kažem, ne znam više nikako ne zove, neko ko se nije borio za ovo do kraja, brate, ili protiv svega. Protiv čega sam trebio, protiv čega nisam trebio. Ne, dobro, ja znam da ćemo biti za ovaj zajedno. Pa se ni ne opterećujem da li se posluđali ili ne. To je jako lepo čuti, iskreno. Ali moram ti reći nešto. A šta sad? Da nikada napolju ne bih trpeo ovo što sam ovdje trpeo za tebe. A što, pa dobro, ja napolju se ne bih tako ponašala. Okej, okay, onda rešim problem. Ok, vidjet ćemo. Nema šta onda. Nema šta dalje o tome. Da ne shvatiš nešto kao bilo kako, ne znam ni ja šta kao ja sad nešto da... kao za spolje. Ne, ja jednostavno samo znam da ne bih... Ti si toliko sitničao ovdje da je to nevjerovatno. Ti sa svaku moguću sitnicu ti si meni zamerio. To je nevjerovatno. Ti da si me slušao kad si ti zamerio za te sitnice. Znaš ti kakav bi gospođetina bilo ovdje za sve ove. Iako si napravila najgore, da kažem, najgori postupak u smislu. Ali ti se zaljubila i zavolila. Ne možda biraš ni u koga ću se zaljubiti ni zvoliti, nikad. Ali samo ti kažem da si taj koji je... A da si ostala samo uz tog nekog, kad sam ti ja pričao još u decembru, izgorala do kraja to, bez ikakvih onih tvojih zajebancija i nata i pičkih materina, da si držala do sebe, da si držala dostojanstvo, da nikog nisu dozvolio da te ponižao, kad te ponizi, čao, zdravo, ne razgovaramo više do kraja realitija. Ti bi bila najveća gospođetina od svih. Ja sam ti to na vrijeme pričao. Ja sam se ponizila što sam eto... Drugo da si... Eto, što sam htjela tebi da dokažem da sam biti uopće nije prijatelj, da vidiš šta ti priča iz vrata iza leća. Nemoj, molim te. I zato su me povezali s tim, a ja njega nikad ne bi gledala. Na taj način ti to vrlo dobro znaš, da sam ti milijon puta rekla. Ljubavi. Onda, što sam sjela, kad me je Anđela pozvala na krevet kod... Što se pereš? A što hoćeš da pričamo o tome? Češ se vraćamo na te situacije? Pa ti stalno to spominješ. Ja odavno ne spominjem. Nijednu više tu situaciju. Odavno. Ja kad sam rekao neću više, ja ih ne spominjem. Nemoj samo da se pereš sad da... A što? Jer ne želim da ispada nešto da sam ja lagao ovdje, razumeš? Ne. Nemoj pa. Ja te sad molim, samo nemoj. Okej, odo. Eto, to si ti. Samo tebi se sve svodi samo na pranje tebe. I kad ustaneš ovdje ti ne gledaš da se boriš za nas, da izneseš stav o nama, nego gledaš da opereš sebe. Jer ti u trenucima kad ti govore o nama, ti se smeješ, ispada da se sprdaš, a kad te onda neko uzme za tebe lično nešto o poslu, o ne znam ovom onom, onda se ozbiljiš skroz i onda gledaš da ispeglaš sve, da kažeš, naravno da kažeš kako jeste, ne da se opereš u nekom smislu, nego da kažeš kako jeste, ali opet, tu ti je stalo. Ja se ne perem, ja pričam činjenici kako jeste. Isto ih i sada isto. Ja sam pričala ovo kako jeste. Ljubavi, trebaš da si najozbiljnija kad je naša tema, jer ovo ti je nešto najozbiljnije u životu do sada što ti se desilo i najozbiljniji postupak koji si napravila, koji ima najozbiljniju težinu u celom tvojom životu do sada. Ja to znam, ali... Onda ne možeš da se smeješ u tim situacijama i da ispadaš neozbiljna. Kada mi neko nešto dobaci, a oni namjerno kažu nešto smešno, ja znaju... Dobacivali tebi, kad te pitaju za posao, pa... Adek, pa Tutin, pa ide, pa ovo, pa kule, pa dobacuju, sprdaju se, a ti se uozbiljiš tad. Ti si skroz uozbiljna tad. A kad ti za mene, onda se smeješ i nestoji, i... Razumeš? Telo je neozbiljno da pristupaš ovoj temi, neozbiljno... da si shvatila sve ovo što smo mi napravili jako neozbiljno. Čim ti možda se nasmeješ za nešto kad... Ne, pa mene bi ništa više pitali da što pre završim, da sa odgovorom da... Upravo si. Evo upravo si, šta da pričam da? Sad što sramota me što smo radili, onda gledam nekako da izbjegam. Ali ti ne pokazuješ uopšte da si svesna težina ovog što smo mi napravili. I da kažeš, ej ljudi, napravila sam to iz ljubavi. Ja njega volim. Ja to rekla x puta. Ja njega volim. Ja želim se. Zajebite me. Ali gledaj kad krenu ovi navodi. Zajebite me toga. Ne interesuje me to što aludirate. Pijanstva, jahte, kurci, palci. Ako budem išao
Ako budem tjela da idem... Da se čuju šta ti pričaš, da komentariš... Ne, pa to juče komentariš ljudi, ja ti pričam šta juče. Ja da pričaju kao ti mi govoriš šta ja da kažem, onda ti krivo bude kad ispane da mi... Ne, nego smatram da trebaš da budeš... Ne, reći ti što hoćeš, nego smatram da trebaš da budeš ozbiljnija za ovo što smo mi napravili i za to na što aludiraju da će biti s polja s nama. Treba budeš 100 puta ozbiljnija nego na primjer za to što ti kad ti za posao nešto pričaju. Ja bih pre se tu sprdio i rekao, pa da imam devojke, rade ovo, ne, ono, to, rade. Nego što znaš, zezo bi se na taj način nešto. A ne bi se ozbiljio tu ono preozbiljno, a onda kad dođe neko najozbiljniju temu, te čovjeku deca otišle iz porodične kuće, ili, znači najtežu moguću težinu, kao, ma da, ja ću prositi sve, ja ću se... Ja sam tjela normalno da kaže, pristup. Ali ti si se okrenuo, ti, kao, ti mi ovako kao ne, ti se prvo smijala Sanji kad ti je rekla on. Meni Mateja da je došao i da je rekao za, sad da ne kažem ime, neku našu prijateljicu iz Pančeva, da je rekao, ma grujo bre, daj bre, i ovako, batalje, i ovako kad izađemo, kad ti ja budem, ono, ja ću kod nje ovo, ono, pa ti ćeš da se oženiš, bre, ti ćeš nju doženiš. I ja krenem se smijem na to. Ono, baš onako iskreno se smijem. Znaš da bi mi ti radili, iskupila bi mi oči. Ali ja se nisam smijela kad ti Sanja to rekla, onda si me to stalno pričao, meni ono smiješno. Ti se nisi smijela to kad je rekla za tog Paju. Za Paju? Što ti zajebavaš, bre? Bilo mi smiješno kad je rekla Paje nešto, ne znam ni... Ona je rekla, boli je kurac za crnog ruga kad izađe, neće se ona nikad udati za njega, ja ću da je ona suditi za tog Paju našeg kao zajedničkog prijatelja, šta je već... Ne, nije rekla za zajedničkog prijatelja, nego je lupila ime. Nebitno, i da je lupila, nebitno. Meni bilo smiješno kao Paja, ono, da se setila ime Paja. Ali si se smijala, nisi ti nasmijala onu sekundi, nego si ti se smijala non stop, do kad je ona krenula vam u pušenju. Meni bilo, zato što je Nevena u tom trenutku rekla, Paja, poližeš mi jaja. Ja se nasmejem, rekao, jebote, moguće da je odvalila Paja. Okej, da je tako bila situacija da je meni to Mateja rekao, u tom kontekstu, bilo šta, i da je lupi email, bilo šta, za neku devojku, i da će, ono, kad izađemo i da ću ja nju doženim, ja da sam se nasmejao na to, a da nisam odreagao, aj, brate, batali me toga da je, ja. Pa da je rekao. Da sam ja ovako odreagao, e, brate, da, važi, batali me toga, ja želim stvarno smijem ozbiljno, ja bi tako rekao. A da sam ja rekao, da se smijem na to njegovo, dobro, ali nije Sanja što bi rekla, mi ti rekao? Sanja rekla, Amar, ovaj, onaj, nego je rekla, pa ja lupila ime i da je on tebi rekao, Persa lupa mi i meni bi bilo smešno, ali da je rekao Ivana, Marijana, neko ime, razumeš, onda je već pitanje, razumeš, ali kad lupiš neko ime, mogla reći, ne znam, nego je rekla, ono, nešto što bi mi bilo smešno. Šta god je rekla, ne razumeš da neko... nameće ti neke tvoje druge planove na koje se ti smeješ, razumeš? Ne iznosiš svoj stav direktan o našim planima, da kažeš, hej, ali vi možete da shvatite, okej, okay, nisam pokazala da to, imate pravo da mislite tako što mislite. Ja rekla ja to zaista volim, ja planiram, pa ja to mi ne planiramo ja, ni Opovo, ni Budvu, planiramo Beograd, ovo, ono, da nekako da bude to, a ne da s njim. Njega u Budvu. Ne Opovo. Halo, što ti 5 puta morate piti, kažeš, halo, ja planiram s njim život kad izađem u Beogradu, ne interesuje ni Opovo, ni Budva, ni Pička, ma planiram s njim da živim u Beogradu. Tačka, kraj, ne pitajte više nikom jedno pitanje. A što, kad oni sprdeš, da se ne bi sprdila, bo rekla, biram tebe. Ne sprdej se, možda oni iz, onako iz osmeha te pitaju, ali Miće zna šta izlači. A Miće zna šta izlači iz tebe. Izvuče na kraju odgovor, isto i Đedović. A mene zabole. A ljubav i tebe zabole, a mene... Mene stvarno zaboli. Ne zaboli, zaboli me. I meni i nekog moga. Joj, jada. Čemu to je stav, to joj, jada? Treba, znači, moja sestra da pati kod kuće da kaže, vidi ga, moj brat izginu zbog ovog, a gledaj ona. Ajoj, Bože, pa je... Šta? Ništa. Šta mi je ovo što sam ti uradila? Kad ti je samo to već, to me baš boli uf. Meni žao ovo ovdje što si uradio. Ali dobro, ajde, valjda ćeš ispraviti stvari. Tu ima rana mnogo više nego tu na ruci. Samo mi je što imaš ožiljke pred mene. Ti ožiljci što se vide su ništa naspram onih koji se ne vide. Meni je žao onih što se ne vide.
Da si pokazala da me voliš i da mi ste... A joj, kad kreneš tako. Borila, ne, hoću ti kažem, pa i ruku da si mi ocekla, pa imam po ruku. Znam da me voliš. Ovako, ona kaže, žao mi, Ože, jako što sam ti ostao. Kako boli kura za te, Ože, kako ovdje, brate, mili. Ovako. A nije, što lažeš? Dobro, nije. Ti znaš da ja tebe volim. Ja znam. Pa onda što smaraš? Pa mi nije jasno zašto me onda povređuje. Zašto onda dopuštaš da... Dođe porodica... E, vidi ovako, ti kažem sad nešto. Pošto sam juče zaboravio. Više mi nisi član porodice. Pa reću ti zašto.